Pomaže Bog svima, dobrodošli. Otvaram 24. sednicu Odbora za pravosuđe, državnu upravu i lokalnu samoupravu. Sednici prisustuje, koliko je tačno, 9 članova i zamenika odbora. Evo i 10. je tu, taman fino, tako da su ispunjeni uslovi potrebni za rad i punovažno odlučivanje. Pozvao sam na današnjoj sednici da prisustvuju predstavnici Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave. Zadovoljstvo mi da pozdravim gospođu Maju Puzić, državnog sekretara u Ministarstvu državne uprave i lokalne samouprave, i gospodina Milana Čuljkovića iz Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave. Za ovu sednicu predloženi dnevni red samo ima jedna tačka, to vam se dostavljeno u sazivu, razmatranje predloga zakona o zaštitniku građana koje je podnela vlada u pojedinostima. Molim članove zamenike odbora da se izjasne da li imaju predloge za izmenu ili dopunu predloženog dnevnog reda. Ako nemate, ja stavljam na glasanje predloženi dnevni red. Zaključujem glasanje. Za 10, protiv niko, uzdržan niko, konstatujem da je usvojen ovakav dnevni red. Pa ništa, onda prelazimo na rad po utvrđenom dnevnom redu. Obaveštam vas da je na predlog zakona o zaštitniku građana podneto 7 amandmana koje su podneli Jelena Žarić Kovačević zajedno Snežana Punović i Đorđe Milićević i Đorđe Komlenski, kao i da je predlagač zakona dostavio mišljenje na podnete amandmane. Takođe obaveštam vas da je uočena potreba da odbor podnese amandman na član 48 predloga zakona koji bi trebalo da glasi. Član 48 predloga zakona menja se i glasi: zaštitnik građana i zamenici zaštitnika građana koji su izabrani prema odredbama zakona o zaštitniku građana nastavljaju da vrše funkciju do isteka mandata na koji su izabrani, sa mogućnošću da budu ponovo izabrani na iste funkcije u skladu sa odredbama ovog zakona. Sad ima čitavo obrazloženje, da li da čitamo, imate to u materijalu, pa ako nema potrebe da vam čitam, prosto otvorio bi odmah raspravu o amandmanima i ko želi neka kaže, ili eventualno predlagač, ili sam vi iz ministarstva, ako želite nešto da kažete, pa evo, izvolite. Evo, gospođa Maja Puzić. Zahvaljujem se, ja bih samo da napomenem da je vlada prihvatila amandman koleginice Jelene Žarić-Kovačević na član 32, te on postaje sastavni deo našeg predloga. Ako ga usvoji odbor, naravno. Ako ga usvoji odbor, dobro. Naravno, naravno. Ima li još neko nešto da kaže? Jel imaš neko nešto da kaže? Ne. Da. Pošto više nema prijavljenih za reč, zaključujem raspravu i prelazimo na odlučivanje. Predlažem prvo da se izjasnimo o odborskom amandmanu. Stavljam na glasanje amandman na član 48 predloga zakona o zaštitniku građana koji odbor za pravosuđe podnosi u skladu sa članom 157 stav 6 i članom 161 stav 1 Poslovnika Narodne skupštine Republike Srbije. Molim vas da se izjasnite. Zaključujem glasanje i saopštavam: za 10, protiv niko, uzdržan niko. Konstatujem da je sa 10 glasova za odbor potvrdio ovaj amandman. Predlažem da odbor prihvati amandman na član 32 koje je podnela narodni poslanik Jelena Žarić-Kovačević, a koje je prihvatila vlada. Molim vas da se izjasnimo o tom. Zaključujem glasanje i saopštavam: za 10, protiv niko, uzdržan niko. Konstatujem da je sa 10 glasova za odbor odlučio da predloži Narodnoj skupštini da prihvati navedeni amandman. Predlažem da odbor ne prihvati amandmane koje vlada nije prihvatila. To su na član 7 i 8 sa ispravkom, 9, 10 i 17, koje su zajedno podneli narodni poslanici Snežana Punović i Đorđe Milićević, i na član 48 koje je podneo narodni poslanik Đorđe Komlenski. Molim vas da se izjasnite. Uzdržite.
Zaključujem glasanje. I saopštavam, za niko nije glasao, protiv 7, uzdržanih 3. Konstatujem da je sa 0 glasova za, zapravo nije, prosto odbor je odlučio da predloži Narodnoj skupštini da odbije navedene amandmane. E sad, potrebno da odredimo izvestioca odbora na sednici Narodne skupštine, predlažem da to bude gospodin Đorđe Dabić, član odbora. Stavljam na glasanje predlog i molim vas da se izjasnite. Evo, zemljate su. Da. Zaključujem glasanje. 9 za, protiv niko, uzdržan niko. Konstatujem da sa 9 glasova za odbor odlučio da prihvati navedeni predlog. Pošto smo završili razmatranje jedine tačke dnevnog reda, zaključujem 24. sednicu odbora za pravosuđe i državnu upravu i lokalnu samoupravu i zahvaljujem se svima na učešću. E, sad možemo.